Pozdrav drugari, evo danas ćemo da se malo zasladimo, a na početku prvo ću da vam kažem svima hvala. Ja se uvijek zapetljam kad počnem da pričam što hoću puno toga odjednom da kažem i da video ne traje dugo, ali bolje da ja fino onako sjedem i malo se s vama ispričam, vama kome to odgovara, jel tako? Ja volim da gledam ljude koji pričaju. Kad nam i prezentuju recept i još danu neku finu pričicu, to onda meni bude, kako kažu, šlag na tortu. A šta ćemo to danas pripremati? E, to će neko da vam kaže drugi. Šta je to u pitanju? Ja sam dovoljno rekla i ja sam danas kamerman. Danas ja i mama mijenjam uloge. Da, malčić ćemo da zamijenimo uloge. Eto, ja ću biti kamerman, a moj sin će da za vas ovo malo muti, da kažemo tako. Tako je. Prepuštam riječ tebi. Evo i od mene pozdrav drugari. I također se nadam da ste svi dobro i da ćete uživati ovom današnjem receptu, gdje ću ja vama nešto ovdje malo da zbrčkam. To jest, pokazat ću vam jedan recept. Pa to je više koja ideja, da neko se ne naljuti, a pa možda neko stvarno ovo nije nikad ni napravio. Ja sam ovo čak pravio u vrtićka, znači kad sam bio mali, znači ovo stvarno može svako napraviti. Zato će nam biti potrebna čokolada, može bijela, može crna, ja sam sad više favorit ove bijele. I treba će nam kompleks. Ovaj kukuruzni kompleks, evo vidite, znači. I bijela čokolada koju Vojin obožava, jel da? Tako je. E, i sad prvi korak, znači gledajte sve šta ćemo raditi, ali prvi korak je da ovu čokoladu prvo rastopimo. Znači stavit ćemo ispod jedan lončić ili šerpicu, da, i onda ćemo jednostavno ovo na pari da rastopimo. A šta ćemo to šerpicu staviti? Šta? Jesi rekao da ćemo staviti vodu, da? Pa da poključa, da to nisam rekao. Da ne preko stavio prazno. Dobro, neće niko, ali vidjet ćete, dobro je on to rekao, vi gledajte ako on negdje pogriješi. Bože moj, pa pogriješi mi, a to nije ništa strašno. Nadam se da će vam se ovo dopasti. Idemo, pošto nam je voda proključala. Evo, ovdje smo rastopili čokoladu, ja sam stavio još jednu treću kocku, to znači 150 grama ukupno, ali u suštini sve sastojke možete da vidite ispod videa, to znači kliknete na naslov i onda vam izađu svi sastojci. Sada ćemo uzeti ovaj kompleks i stavit ćemo ga ovako od prilike u ovu zdjelicu i onda ćemo to malo izdrobiti. Možda možemo i kaškom to. Mislim da je to najbolje. Jel rukama? Rukom je najbolje. Mada, čiste su ruke. I čisto da se lakše onda može spojiti sa čokoladom i da možemo kasnije lakše stavljati ove oblike u koje ćemo redati u korpice, da, papirne. Evo, ovdje smo sad izdrobili ovaj kompleks. Namjerno nisam htio kompletno da izdrobim, nego da ipak ostane malo i sitniji i malo krupniji dijelova, čisto da ljepše bude. Ljepše bude, da. Znam da mama voli da to jede, da krcka. Da, tako je, tako je. I evo sad ćemo preliti čokoladu. I sve zajedno da smiješamo. Ako bude još potrebno ovog kompleksa, možemo dodati, to znači uopšte nije problem nikakav. Samo izdrobimo od ozgo opet koliko nam treba i to je to. Naučio je na mamu da sve pokupi, da ništa ne ostane. Pa da bome. Ma da on voli da ostane nekad, pogotovo kad je čokolada u pitanju. Kaže, ne moraš baš mama sve pokupiti. I sad ćemo to da izmiješamo. Možeš to. Može osoba malo. Kako me ovo posjeća na djetinjstvo kad sam to pravio. Ti se sjetio nekih svojih drugara možda? Da. Ko ti je bio najbolji drugar? Ja već pamtim ime. Stefan mi je bio najbolji. A ne, u vrtiću je bio Mario. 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 Mario iz Makedonije. Makedonije, da, Mario, tako je. Mario, kad bi ti sad ovo gledao kako bi to bilo lijepo i da se ti sjetiš Vojina iz vrtića. Kad ste bili zajedno, wow, kako bi to bilo super. Ali ti sigurno nećeš zalutat na moj kanal, nikad se ne zna. Tako je.
Evo ga. To je u suštini to. Tu nema neke velike mudrolije, tako da kažem, da. Kako znamo koliko je dovoljno čokolade? To podešavamo sami, jel da? Pa faktički, da, nakon odukativno. Odukativno, pa da. Svak podesi sebe, ali naravno treba da to bude mekši tako malo. Da, da. Važi, šta ćemo sad? Mislim da je ovako dobra ova smjesa. Pa nek ima malo bogatije čokolade. Tako je. Dobro se zmiješao i šta sad? Evo ga, sad ovo ćemo raz... A da vidiš kako ljubi ga majka, ono odmah voli da to skloni, da to njemu ne smeta i pametno. E, sad ćemo da ih postavljamo ove oblike, ove korpice papirne. I ja mislim da je najlakše kad bi mi to uzeli, znači ovako zagrabimo i onda lagano... Ova kamerman ti se ne snalazi baš najbolje kako se ti dobro snalaziš u kuhinji, ali dobro. Ovaj, vidjet će ljudi da je to u pitanju neki amater teški. U suštini napunimo ove korpice otprilike jednu tu kaškicu, jel tako? Pa tako je, jedna kaškica i ovaj, to ovdje poslavljamo. Možete vi uzeti one veće korpice ako želite veće te zalogajčiće, mi volimo ovako ove manje. Tako je. I dobit ćete ovaj, s ovim receptom, pošto postoji isto već čokolade koje tako hrskaju. Tako da ne moramo to kupovati, možemo ovako i samo napraviti. I vidjeli ste, ovaj, stvarno je veoma, veoma lagano. Nije neke komplikacija, ukus odličan. Da, kad napunimo, šta ćemo raditi onda s tim? Stavit ćemo onda u frižider, da se to malo ovaj, stegne. Eto, onda da ne dužimo dalje, ovo će voljno da dovrši do kraja, stavi u frižider i onda se vidimo kad se to malo prohladi na... degustaciji. Moram vam reći, ipak je neko drugi uzeo kameru da ovo odradi malo bolje, pošto ne snalazim se ja baš najbolje. I, ko će sad degustirat? Pa, ja mislim da treba zajedno da degustiramo. Znači, evo, ja i ti. Evo, ja ajde ti prva. Pa ja ću reći da sam ja malo licnula, kako da kažem. Ja to volim tako malo nekad da dirnem. Evo, onda ću ja uzeti. Evo, pomoć. Wow, a znamo mi to ti nama često napraviš, ali nek ostane, nek vide tvoja dječica šta tata zna napraviti. Tako je. E, ajde sad da degustiramo. Ajde prvo ti. Kako ovo lijepo hrska. Bijela čokolada, hrska. Meni je ovo fantastično, stvarno. Odlično. Koliko smo dobili komada? 15, ima još, ovaj, stavili smo u jedan drugi tanjir, možda ćete vidjeti to u slikama. Ovaj, 15 komada mislim da je bilo, u stvari, ja prebrojite sami. Ali to isto sve zavisi koliko ćete vi unutra ovoga staviti. E. Kolike će korpice vaše biti, da li ćete upotrebiti više čokolade i tako. To bi bilo to, drugari. Ovaj, uživajte u ovom receptu, nadam se da ćete i vi ga napraviti, da probate i obavezno mi napišite u komentarima koji je vaš utisak. Probajte ovo i sa vašom djecom da napravite, da si oni malo poigraju, ako sam mogao ja u vrtić, mogu to sigurno i one. Ništa drugari, vidimo se u sljedećem nekom klipu gdje ću ja najvjerovatnije biti onda kamerman opet. A kažete vi šta bi vi voli, da li bi voli još nešto da vam Vojin sprema? Kao što rekao, napišite u komentarima, a mi ćemo se obradovati i pročitati svaki komentar. Ljubimo vas puno i hvala vam na svemu i nadam se da će vam se baš dopasti ova Vojinova ideja. Tako je. Prijatno. Prijatno, drugari.